Evo, moj gost naredni i ja smo ovako šokirani ovom pričom. Vidjet ćemo i taj prilog. Pričamo i kako je u Novom Sadu. Posle vanrednog stanja i Novi Sad se postepeno otključava, da tako kažemo, mere u gradskom prevozu se poštuju. Od juče i oko 2000 mališana ponovo u vrtićima. Nastavljaju se velike investicije u okviru ekonomskog jačanja Srbije. A cilj države je da se za 5 godina dođe i do prosečne plate od 900 evra. Zašto je zlata vredan suficit u novosadskom budžetu, ali ko u Srbiji toleriše nasilje kao vid političke borbe, gost Novog jutra, gradonačelnik Novog Sada i potpredsednik glavnog odbora SNS-a, gospodin Miloš Vučević. Dobro jutro i dobrodošli u Novo jutro. Dobro jutro vama, hvala na pozivu i dobro jutro vašim gledalcima. Vraćamo se životu. Ulazimo lagano u normalu. Videli smo i gužve u Beogradu. Je li ima gužve sad na autoputu kada ste dolazili iz Novog Sada? Ima. Prethodnih dana i danas očigledno da se vraća život u neku normalu. I to se u saobraćaju verovatno najbolje reflektuje. Istina. E sad, kako je u Novom Sadu? Je se smiruje epidemiološka situacija? Pa mogli bi reći da imamo dobar trend vezano za broj testiranih i rezultate koje dobijamo od tog testiranja. Mi praktično poslednje 72 sata nismo imali ni jednog zaraženog, a dnevno se testira preko 200 pa do 300 ljudi, govorim samo o Novom Sadu. Da, da. I neki podaci za prethodnih, recimo, 7 dana, da smo na 1300 i nešto testiranih imali svega 4 zaražene. Od toga je jedna žena koja radi u COVID ambulanti, pa je tu izložena. I još, pa je bilo negde i očekivano. Bilo, izloženije svakako, kako se zove, izloženije svakako tom riziku. Tako da nije nekakva dramatična situacija, ali ne možemo kažemo da nemamo virus, postoji, ali on sad u daleko jednom manjem obimu ili njegov intenzitet je očigledno se smanjio. Sad to nam samo daje za pravo da nastavimo sa ovim poštovanjem, odnosno poštovanjem ovih mera, kako bi to ispratili da ne dobijemo recidiv, da ne dobijemo neki, ne daj Bože, drugi talas. Tako da je moj apel da svi nastavimo dobro i odgovorno da se ponašamo. Moj utisak da smo se svi opustili. Jedva smo dočekali dela. Mogu za moj grad da kažem da su u Novom Sadu ili taj manji talas epidemije, tako da je onako atmosfera kao da smo se sa COVID-om... Jesu puni kafići? Pa ne, prvi dana ne, a sada bih rekao da. Ono su da su puni. Ajde, možda je tako bolje da preciziram. Nisu svi ni počeli da rade od prošlog ponedeljka. Prosto neki nisu imali prostorne kapacitete da mogu da organizuju rad u skladu sa ovim pravilima i merama. Ali jedno 70, možda i 75% ugostiteljskih objekata kafića je krenulo. I prvi dan, ono što sam ja mogao da vidim i vidim iz gradske kuće kad dolazim na posao, nije to tako bilo baš puno. A sada kako vreme prolazi i kako nemamo neke nove zaražene, onda ljudi naravno, pa što je prirodno, tako ljudi se... Prirodno je da su se ljudi opustili i da su jedva dočekali. Kao što se priroda obnavljala kad smo se mi ljudi pomerili i vratili u stanove, sad se ljudi tako vraćaju u kafiće. Valjda smo nešto naučili iz svega toga što se dešavalo. Pa ja se nadam da jesmo, ali ne bi mogao potpišem sa to baš. Da, pratit ćemo kako se bude odvijala situacija. Možno reći da se život vraća, GSP vozi, evo, 8. dan od kako smo vratili. Kako to funkcioniše? Da li ima gužve? Da li sad u gradskom prevozu je prvo je bilo samo za zaposlene? Prvo smo krenuli samo za zaposlene, posle smo od petka prošlo kao i Beogradske GSP dozvolili za prevoz, odnosno ja verujem i svi gradski prevozi u Srbiji po gradovima i opštinama dozvolili prevoz svih putnika. Nema prodaje karata u autobusu. Mi imamo onaj sistem takozvanih pokaznih mesečnih karata. U prvih, prošle nedelje smo prodali 10.000 tih karata, 7.000 i nešto radničkih i 7.300 recimo radničkih, 1.700 građanskih, što je polovina onoga što smo redovno prodavali u jednom mesecu. Znamo kakva je bila statistika u prethodnom periodu, što isto nas je čak prijatno iznenadilo da je taj broj kupio mesečne karte. Očigledno su poslodavci jedva čekali da mogu da kupe te karte za svoje, da ne plaćaju gorivo ili ne znam već kako su se nalazili za svoje zaposlene. I nije bila neka gužva, sad se i to polako vraća, ali nemamo, ne mogu da kažem da imamo neki problem u režimu saobraćaja, da li je neko sliko nekog bez maske, pa desi se, znate šta, sada ako prevezete, ne znam, dnevno, par hiljada ljudi, sada vi imamo da jednog slikamo bez maske u autobusu, da, desi se. Desi si da zaboravi čovjek ili da izgubi usput. Ali to su incidentne situacije. Pa desi se da neko namerno, da ima neki svoj stav, ne znam nijak. I to su pravo, da. A sada nije ni poenta da se mi tučemo i rvemo sa njime i ne znam šta da imamo.
možemo reći da je ogromna većina ljudi u stvari disciplinovana. Da nije disciplinovana, ne bi imali ni ovakvu epidemiološku situaciju. Da, ovakvi rezultati ne bi bili. Ja kažem, često mi volimo sami za sebe da kažemo da smo neodgovorni, međutim pokazali smo se u protekla dva meseca da je većina odgovorna. Posebno starije stanovništvo, penzioneri su zaista i podneli najveći teret i bili su maksimalno disciplinovani. Krenuli su i vrtići sa radom. Čuli smo kakva je situacija u Čačku. Kaže Vukica, u Čačku najviše prijavljene dece za vrtiće. Kako je to u Novom Sadu? Mi smo juče isto, kao i ostale kolege naše u gradovima u Srbiji, otvorili obdaništa i gradske i privatne. Što se tiče gradskih, imali smo nešto manje od 2000 dece. Imamo ukupno 16.000 dece upisano, samo da vidimo brojeve. Nešto je manje nego što smo mi možda očekivali. Što nam je olakšalo u smislu da se još bolje priprema. Taj prvi dan je bio, naravno, izazov i za vaspitačice, i za negovateljice, i za sve ljude koje je patronažna sestra, i za roditelje, i za decu, jedan novi ambijent, ali je prošlo sve onako u najboljem redu u ovim okolnostima. Imamo mi to ljudi u sebi da se prilagođavamo na nastavnim situacijama. I dobar je pristup i roditelje, vaspitačica, da se i te nove okolnosti, i te nove mere, odnosno mere, malo prikažu sa neke zanimljivije strane, da je to svojevrsne video edukacije dece. I nije niko to doživao sada da je to nešto strašno i da treba da ih uplaše, nego da je to jedan, eto, novi moment u igri. A jedva su i dočekali da se vide. Idu, naravno, češće napolje kako bi provodili vreme na otvorenom. Za to vreme se opet vrše dezinfekcija prostorija, luftira, provetrava da bi održavali tu higijenu. Tako da krenuli smo, ja verujem da će i taj trend broja dece rasti koji dolazi u obdaništa. Ovo su i produženi boravci u školama, osnovnim školama, u 36 škola. Obezbedili smo im svu neophodnu zaštitnu medicinsku opremu i dezobarijere, sve ono izvršena dezinfekcija. Idemo lagano, se to vraća i dobro je što nema taj možda taj veliki talas odmah kako su otvoreni, da kažem, svi ti objekti, nego to ide stepenasto i možemo se pripremiti. O, čini se da smo oko dva meseca čekali da čujemo ovakve vesti i hvala Bogu da su tu. E sad, na svetskom nivou pričamo o tome kako će ovo biti veliki udar i za privredu, i za ekonomiju, i za biznis. Kako ste uspeli da sačuvate novosadsku privredu, biznis, radna mesta? Pa da, stanje je bolje nego što smo mi možda u prvom trenutku i procenjivali da će biti, ili te glasine kada je to sve krenulo, kako će svi morati da otpuste ljude, kako će svi ostati bez posla. Prosto, posledno ti prvih dana marta kada je uvedeno vanredno stanje, kada su zatvarani objekti, kada smo prosto donosili te restriktivne mere kako bi čuvali živote i zdravlje građana i spašavali širenje epidemije, odnosno sprečavali. Mnogo su bolji pokazatelji. Mi imamo manji broj nezaposlenih u Novom Sadu nego prošle godine u istom periodu. Govorimo o podacima za Nacionalnu službu za zapošljavanje. Naravno da neko je ostao bez posla, ali nema tog talasa i udara kako smo to procenjivali. Mislim da je velika zasluga i mera koja je vlada Republike Srbije i predsednik Republike predstavili u odnosu na stimulacije, na podršku, na pakete pomoći privatnom sektoru. Govorimo o toj realnoj privredi. I mi smo u gradu se isto pridružili, pa smo doneli taj paket plus da smo relaksirali cenu za kupnine za poslovni prostor i za sportski poslovni centar Vojvodina, odnosno Spence, za pijace. Da smo im ponudili da ako plate u ovom mesecu, odnosno u mesec kad stiže račun, imaju popust 80%. Ako će po isteku vanrednog stanja, imaju popust od 50% bez kamata. A ako im ne odgovara nijedno od te dve opcije, mogu plate sledeće godine u 12 rata sa 20% popust. Da ne izgubimo te zakupce. Pre svega smo se tu koncentrisani na ugostitelje, na frizerske salone, kozmetičke salone, na biroa admine, knjigovodstvene, računovodstvene. Da ti ljudi, govorimo o maloj privredi, preduzetničkim radnjama, mikro i malim preduzećima, da ne ostanu bez posla. I ne vidim ja neki veliki talas tu naproti. Mislim da imamo dobar trend i da se to sad sve vraća. Naravno, znate šta, ako bude loša stvar Evropa, mi ćemo imati sigurno loše posledice u smislu da mnogih kompanije naše, govorimo o velikim sad firmama, investitorima koji su zaposlili po nekoliko hiljada ljudi, naslonjeni su na evropsku privredu i rade za njihovu industriju. Ali mislim da će srpska ekonomija biti jedno prijatno, ne mogu više reći ni iznenađenje, ali prijatan ili dobar primer za celu Evropu. E sad, jako optimistično zvučite. Imali smo 5% rast BDP u prvom kvartalu, to je sa 16 dana vanrednog stanja.
od 6. marta mi imamo prvog zaraženog sa COVID-19. Znači, kad govorimo o prvom kvartalu, računamo do 31. marta, a imamo 5% rast. Tako, ministar financija je bio naš gost, pa smo pričali o tome. A da li će ovo biti teška godina za Novi Sad, ili ste optimista po tom pitanju? Da li će Novi Sad tražiti pomoć države, ili morat ćete sami da se izborite sa svim ovim? Biće teža godina svakako. I neće biti onakva kako smo je planirali krajem 2019. kad smo predstavljali budžete. To je normalno, pa što sada neko slaže, a kaže će sve biti isto, nije realno. Nije realno, ali mislim da će ta odstupanja biti mnogo manja nego što je neko mogao pretpostaviti kad smo u sve ovo ulazili. I da ćemo mi suštinu svih investicija i svi planova ipak zadržati. Kada je suštinu, mislim, na gro tih investicija. Mislim da je neophodno da gradovi i Republika i pokrajinska administracija, gde god mogu zadržati taj nivo javnih investicija, to pomaže direktno razvoju, odnosno oporavku ekonomije. Jer kad mi investiramo po par miliona evra na neki bulevar ili na neki objekat, nekog tamo ide da gradi, neko prodaje pesak, neko šljunak, neko cement, neko pravi hranu za radnike, znači pokrećete celu, odnosno čitav niz privrednih grana. Tako da je mnogo bitno da mi zadržamo taj nivo investicija. Naravno da se vodimo odgovorno prema budžetu i mogu kažem, trenutno nemamo neku dramaturgiju. Mislim, nije lako, ali guramo. Nije lako, ali... Gledat ćemo da ne tražimo pomoć. Gde god bomo mogli da pomoć države ide onim opštinama koje su mnogo ugroženije. Kako posmatrate čitavu situaciju ispred Skupštine Srbije? Znate šta, znači, gledano je da neki pojedinci pokušavaju da na svaki način dobiju na prepoznatljivosti, samo što ili na vidljivosti, ne znam više kako bi to sad definisao. I spremni su da rizikuju sve, da rizikuju tuđe živote, da rizikuju mir u društvu i državi, da pokušavaju da i nasilnim metodama prouzrokuju neka dešavanja, ja ne znam kako bi to mogo bolje da opišem, na političkoj sceni Srbije. Imali smo prethodno fizičke napade na narodne poslanike. Imali smo da jedan narodni poslanik sa grupom nekih huligana stvarno u jednom klasičnom fašističkom maniru čeka druge poslanike i tuče ih na stepeništu. Imali smo, tučete Marijana Rističevića, čoveka, ne znam koliko, preko 60 godina sigurno, da ne pogrešim sad, da se ne ogrešim od čoveka. Sad ga vi bacate, tučete, psujete ga. Ovo su scene kakve zaista ne želimo nigde da vidimo, posebno ne želimo da vidimo u Srbiji. Ne želimo da vidimo ispred našeg parlamenta. Po meni je to jedna sad već neskrivena želja Ljotićevske stranke da izazove, govorimo o Dverima i Boško Obradoviću, da izazove incident i da napravi što neku konfuziju ili incidentniju situaciju i da time dobije ne znam nikakvu novu konfrontaciju ili da izazove konfrontaciju u društvu. Mislim da je juče ljudi koji su bili tamo ispred Skupštine, što opet naravno ugrožavalo i sada i potencijalno ugrožavalo i zdravlje ljudi, jer nisu se poštovale preporuke, veći broj ljudi se okupljao. Pogledaj, videli ste koliko je ljudi došlo da podrže Martinovića i Sandru Božić u odnosu na Boško Obradovića. Ali nije to poligon sad za merenje. Zaista to nikom nije ni cilj da se meri. Te stvari se mere samo na biračkim mestima, odnosno na izbornim rezultatima. I predsednik Vučić je i pozvao sve da pokažu puno poštovanje prema političkim protivnicima i da nema nasilja. Ja mislim da članovi SNS-a moraju biti svesni odgovornosti koje imamo. Ne smemo da ulazimo na te provokacije, da nasedamo. Ne smemo da idemo u te konfliktne situacije koje ne radimo mi, rade drugi, ali maksimalno treba to da izbjegavamo. To ne znači da smo kukavice, to ne znači da se plašimo, nego da smo odgovorni i da nam je stabilnost i razvoj Srbije i budućnost naše dece, građana Srbije iznad svega. Znači, nije pojenta sad da se mi preganjamo sa njima i vijamo, nego da donosimo one odluke koje će biti za bolji život građana i da nam deca ostanu ovde. Da i ovi ljudi koji su dolaze pod talasom COVID-19 ostanu u Srbiji, da dovodimo nove fabrike, da se borimo za veće plate, da nastavimo projekat Srbija 2025. Ne da se vijamo i tučemo po stepništu. Dobro već da je Sandra Božić prekinula šta je glađu, nadam se da će Martinović prekinuti. Razumem njegov, nazvajte smo studenti, drugari se još sa studije, zajedno smo studirali, razumem
njegov taj i pravni i politički stav, ali nije to vredno sad ugroze njegova zdravlja. A da li Boško Obradović trajkuje glađu ili ne, to nek svi zaključe. Šta on rade uveče u tamo kancelarijama, šta mu unose, neću to da ulazim. Informer se bavio ovog jutra tom temom.